Ćao, ćao, YouTube-ovci. Evo, ja spremam danas na meniju makarone. Evo, makarone. Tu kuvam makarone. A ovde dinstam paradajz i luk. A na kraju ću da dodam ovo u tigan sa tim paradajzom. To na kraju. To je kao neki, to je crni luk, tako nešto. A ovde ću da pripremim, ovde sad mora da pripremim šta mi treba. Evo ga džumbir. Evo ga džumbir. To, burazire. To. Džumbir. Onda začince. To mora pripremim. Znači, to se doda, to, da. I to na kraju, nek bude ovo u frižideru, pa ću ja na kraju ovaj čili, dodat ću čili. Nek bude u frižideru. Nek bude u frižideru. Reklama. Sam. Reklama. Sam. Morate dodate malo soli i ulja malo u vodu, da se ne zalepi makarone. Makarone. Sum. Makarone. Sum. Kale kitchen. Sum. Predstavlja. Makarone. Brale. Maka. Rone. Viš kako se krčka, ne stavljam poklopac, nego se krčka tako. Viš kako je. Neki još malo. Što više to bolje. To je sos, a ovde su makaroni. I onda moram da, vidiš kako ima masnoće u vodi. Vidiš kako. Krčka se. Niko lepote takve ni. Lepa janja riba rebači na celom svetu. Lepote takve ni. Lepa janja riba rebači. Ako ne spremim sebi hranu, onda ću da jedem samo bananu. Ja ne čekam drugog da mi spremi, pa ja samo da sednem, ono, dignem noge, ko onaj kauboj, Jimmy. Nego se suočavam sa svojim životom i svojim problemima. Nije lako. Amen.
da pripremim. Moram pripremim posudu. Posuda da pripremim. Moram ovo da ga ne, da ga procidim. Ceditka. Živjela ceditka. Sam. Evo, ovo ti je neki ovaj prazi luk. To jest, ne. Ovo je beli luk. A znaš kako je ono, kad pomirišeš, kako jako. To ću nastaviti na kraju ovdje, u ovo. Brane. Kale kitchen. Kale kitchen. Prastavlja. Ajde još malko. Kale kitchen. Kale kitchen. A stavit ću džumbira, stavit ću ovaj začin C i onaj čili. Što se više dinsta ovaj paradajz. Kako će da bude, a? Domaćinski, da ne. Stavite crnog luka, dinstate 10 minuta, dodate paradajz i onda dodate, ako imate ovo, ako nemate, onda dodate džumbir i začin C i čili, onaj sos. Bravo, čili, bravo. Moram da pripremim rukavice. Sam dom. Rukavice. Teško je i snimati i teško. I snimati i držati šerpu i, znači, jako je to teško. Moram sa jednom rukom da držim kameru, jednom rukom da štaći. Ja mislim da je ovo makaroni da su dobri. Makaroni su. Sad moram da se isključi ovo. Tako, na nulu sam stavio. Sad. Sad moram da se procedi. Turbo.
ostalo, to ne smeta. Na celom svetu lepote takve ni, lepa janja, riba, rebači. E sad. Ovako više. Ovako. Na celom svetu lepote takve ni, lepa janja, riba, rebači. Ovako. Tako. Ovako. Tako. Ovo stavljam tu. Ovo mi ne, više ne treba. Tako. E sad. E sad. E sad. Ovo ovako. Ovako. Ja imam onaj stan ko ovi bogataši, pa imam kuhinju veliku. To bi bilo još bolje. Tako. Viš kako se zalepi. Čekaj. Ovo je beli luk. Beli luk. Sad ćemo mi ovako. Moram malo da ga... Ovako malo da ga... Da ga izjednačim. E tako. E sad. Malo da se doda. Da se doda. Okay. Znači, ovo je spremljeno. Viš koliko sudova prljavih. Tako. Kad bi bilo bez sosa, bilo bi ovako. Ovako. Bez sosa, viš kako, bedno. Malo samo da se iskrčka. Malo samo još da se ono iskrčka, ono zeleno, ono kao travka, ono kao beli luk, ne znam šta je. Bel lukta som. Bel lukta som. Viš, to je taj zeleni bel luk. Čudan ukus. Čudan ukus som. Moram pripremiti začince. Onda... Priprema. Tako. Priprema. Lepa janja, riba, rebači, na celu
Imam jaja i majonez i sir. I nemam, imam surutku i jaja. Veš, nema mesa. Nema mesa. Evo, siti. Siti, brale. Pravim sokić od njega. Na celom svetu lepote takveni lepa janja riba rebaći. Primio sam. Prima. Otvorim ovako. Zum-dum. Zum-dum. Ne. Tako. Zum-dum. I sad. Ovako. Može jednom rukom čovjek i da radi, viš, teško. Nešto slabo ide, ovaj odmah ide, pići. Da. Čili, okej. Okay. Začin C. Samo ovako. Aha, znači ide. Pomalo. Aha. Znači pomalo ide. Evo, evo. Malo. Dobro. Ne mora više. Sam ga napravio soske. Kako dobro. Ekstra. Znači ono. Isključujem. Teško je jednom rukom ovo sve. Jebi ga. Eto, vi ste vidjeli kako sam napravio makarone sa paradajzom, lukom i ova kao bez luk. To ako imate, ako nemate, onda ovako. Niš kako. To se sve izjednači i lepo bude. To je to.
Ovo je bilo Kale Kitchen, pozdravljam vas. Vidimo se u drugom klipu. Sljedećem.